Kompanija VIP Mobile odnedavno je pustila u rad prvu pravu virtualnu prodavnicu u Srbiji. Do sada, kada se pominjao virtualni šop ili prodavnica, uglavnom se mislilo na web stranicu na kojoj možete naručiti određene proizvode. Ovo iskustvo je potpuno drugačije, jer se radi o prodavnici koja dolazi do korisnika putem ekrana, gde imaju mogućnost uživo da porazgovaraju sa prodavcem, a sve iz udobnosti sopstvenog doma ili kancelarije. Hajde da vidimo kako to funkcioniše. Potrebno je otići na sajt kompanije VIP Mobile, gde se u desnom uglu nalazi opcija virtualne prodavnice. Nakon što odgovorite na pitanje da li ste već korisnik kompanije VIP, unosite broj telefona na koji će vas prodavac pozvati. Halo! Dobar dan i dobrodošli u VIP virtualnu prodavnicu. Dragana je ovde. Sa kim razgovar? Dobar dan, Miloš je ovde. Evo, vidim vas. Da li vi mene možete da vidite? Ne, samo vi mene možete da vidite, ja nemam tu opciju. Kako mogu da vam pomognem? Sjajno, pa evo ja sam vaš korisnik već 2 godine, imao sam paket sa dosta interneta, sad sam zainteresovan zapravo da produžim ugovor i da uzmem novi telefon. Hvala vam na poverenju, kako ste zadovoljni našom uslugom? Veoma sam zadovoljan, zato i želim da nastavimo dalje. Mene zapravo interesuje da imam dovoljno interneta, ali hoću da uzmem onaj telefon, video sam Huawei Nova 5T. Dobar izbor, gospodine Miloše. Uz Neo 10 taj telefon i 10 GB interneta uz neograničene poruke i minute ka svima, to bi vas mesečno koštalo 3299. Neo 10 kažete? Tako je. Evo podelit ću vam ekran, recite mi samo da li me pozivate preko računara ili mobilnog telefona. Preko računara. Ok, evo sada bi trebalo da vidite sa vaše desne strane ekrana. To možete da razvučete na levo kako biste bolje videli šta vam pokazuju. Aha, evo vidim ekran. Evo vidite. Neo 10 paket, tu vam je 10 GB interneta i neograničene poruke i minute ka svima. Znate kako, meni to odgovara, samo me interesuje više detalja o samom telefonu. Gledao sam neke recenzije na YouTube-u. Mogu da vam pokažem telefon pa da zajedno prođemo kroz karakteristike. Kako to mislite da pokažete? Imate tu mogućnost? Naravno, samo trenutak. Sjajno, pa ovo kao da smo u pravoj prodavnici. Upravo tako. Zato je ovo prva prava virtualna prodavnica. Kako izgleda to čudo? Sa obe strane je staklo. Okvir telefona je od aluminijuma. Na poleđini su 4 kamere. Glavna je 48 megapiksela. Širokougaona kamera 16. Makro kamera 2 megapiksela. I telefoto kamera 2 megapiksela. Nova 5T pokreće Kirin 980 chipset. Telefon ima 6 GB radne memorije i raspolaže sa 128 GB interne memorije. Senzor otiska prsta nalazi se na tasteru za uključivanje. Kapacitet baterije je 3750 mAh i ima mogućnost brzog punjenja. Aha, a recite mi Google aplikacije? Ovaj telefon ima sve licence. Drugi modeli Huawei moraju da se oslanjaju na njihovu app galeriju, ali i tamo sve sjajno funkcioniše. Ok, kupljeno! Šta sada treba da radim? Evo ovako, ne morate ama baš ništa da radite. Poslaću vam ugovor i novi telefon na kućnu adresu ili adresu po vašem izboru. Pa to je baš super. Odlično, dakle sledeći korak je da na vašu adresu u roku od 3 dana dolazi kurir sa ugovorom koji trebate da potpišete i tom prilikom vam donosi i novi telefon. I to je to? Jeste. A možemo i zajedno da pogledamo ostatak ponude? Naprimer? Naprimer dron, pametni sat, trotinet, bilo šta od dodatne opreme. Aha, dakle ja ovako mogu da naručim sve što vi imate u ponudi. Upravo tako. Da li ste zainteresovani za nešto od dodatne opreme, imamo sjajnu akciju u okviru odluke meseca. Hvala vam, ne ovom prilikom, ali bili ste veoma ljubazni. Očekujemo vašu ponovnu posetu i hvala što koristite naše usluge. Pozdrav! Miloše, želim vam prijatan dan. Hvala! Eto, zaista jednostavno i lako iskustvo, bez napuštanja dnevne sobe, a kao da ste u prodavnici. Zapravo i jeste, ali u VIP virtualnoj prodavnici.